What is up, guys? My name is Riksha. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu na našem YouTube kanalu. Vidite, bio sam neko vrijeme neaktivan, ali zahvaljujući jednom prijatelju sam se vratio na YouTube scenu ponovo. Da, evo ga, Skylex, predstavi se. Skylex Gaming, predstavljam se. To je jedan isto malo poznatiji YouTuber koji će mi danas... Ne, zasmijeva me, molim te. Usrećiti dan. Poznati. Jej! Danas ćemo igrati The Bridges. Super dosadno igrao, zanimljivo. Super dosadna, da, vrlo dosadna, 10 minuta dosadnosti ono u početku. Da, ali kasnije borba je isto dosadna, ali dobro. Ma nije, dosadno kad uletim ja, lako će biti. Ješ ih rešiš sve, ja samo idem iza tebe, štiti me. Ti kupiš smeće po podu. Može, samo da su diamond smeći može. Ovako neka, hvala. On je food, ja sam miner i nadam se da će biti dobro. Ti odi po drva. Da, ljudi, ga ubijem čim počne. Ljudi, vrlo mi je žao što nisam neko vrijeme snimao, jednostavno sam ostao bez motivacije i... Znam, možda je nekima čak bilo i ono moji su klipovi bili pomalo dosadni samo zbog toga što su bili dosta dugi. Ali evo ga, obećajem da ću sad malo biti češće, da ću malo češće snimati. Nema nikakvog rasporeda, ali češće su sigurno izbaciti. Već mi je odlično krenulo, gleda koliko Iron ja. A, ljudi moji. Gle, on već na Ironu, ja tek crafting table pravim. Pa dobro, ti si pomoćnik. Ja sam food. Pomoćnik, food. Slastičar. Ja sam okej. Ne, slastičar. Dobro, tako ćeš. Ima gold, ali ne bi da kopam gold. To samo u očajničkim situacijama. A dobro, uglavnom. Gold možeš iskoristiti, ja mislim, za buce. Pa ne znam, mogu, ali treba topiti odvojeno. To me malo smara. Nema veze. Ubojita kombinacija. Treba mi call. Imam ti ja nešto malo. Da, gledajte kakav skin imam. Vidi ga, super. Gdje si? Imam brutalna usta. Vidi kakva su usta. To mi tako brutalno. Evo, gledaj me. Hvala ti, prijatelj, hvala. Nisam uspio napraviti furnace. Ispalo mi. Lik mi je dao 3 irona. Opa. Pa dobar čovjek. A to možda da mu spečem, a? You're welcome. Ja, vidi ga kako je dobar. Jej! Vidiš da sad nisam ni znao šta znači You're welcome. Svakim danom učiš nešto novo. Da. J-W, evo sad sam tebi rekao. Provali ovog these nuts. These nuts? Gari. Gajda, ali problem je to što nemam stika. Jel tako, Skylex? Sad ću ti dropam. Rikša. Desi, dođi vam. Iza tebe, tu. Tako ne može. Dropaj. Ajmo. To ti sve što se dobije za cijel game. Pa to mi je za pickaxe, tako da za tebe mogu skupiti nešto... Ajde skupljaj. Izvini, nisam mislio bukvalno paliti. Dobro, nema veze, evo sad ću ja za tebe nešto skupiti. Oprosti mi, Rikša. Neka, oprošteno ti je. Ne. Ne. Evo nešto irona sam pronašao. Moj kalkulator koji pronalazi iron je uspješno pronašao... Našao sam diamond, evo imaš, dođi vamo. Diamond? Da će dođem crafting table. Evo ga, samo da pokupim irona za tebe. Za tebe, sve ću napraviti samo za tebe, vidi. Brzo, ajmo. Samo iron, ovo je gold, ovo je diamond. Čekaj se snaći. Ajmo. Čekaj, ovdje nije. Skoro sam ispao. Precious, evo ti još 2. To, biće za diamond armor, o, frende, to. Mislim da nećeš imati za armor, ali imaš za... Di si, evo ti, iza, evo ti. To je za tebe. Gracias, my friend. Ti nemaš to, A šta ćeš, praviš diamond, šta? Da, diamond pickaxe ću napraviti. Nemoj, pa nema, ja sam jednom napravio i ne možeš da nađe više od 2 diamonda, pošto nema puno. Moje ime je Rikša, ja mogu da pronađem sve. Dobro. My name is Rikša. Rikša Bond. Yeah. My name is Bond, James Bond. Čekaj, ja sam se izgubio, gdje je moj furnace? Tu sam puno našao. Evo ga diamonda sam našao, odmah pokraj mene. Gdje mi je furnace? Evo ga, našao. Imam tu puno ovih gold... Vidi, pa diamond isn't mene bio. Tamo te posmatra, onako, uzmi me, Rikša. Take me. Country road. Precious.
To je bilo jadno. Jadna imitacija. Bar si potrudio se malo, bar si dao... 10 za trud. Da, si malo trud. Evo me nazad kod mog furnice. Da, dobro, ovdje imaš rupu, tamo gdje si kopao bio, tamo gdje si me vidio da izlazim iz rupe. Tu, iza tebe. Tu, iza. Pa dođi kod mene. Evo ti dolje. Ovdje dolje, vidi. Vid golda. Vidi koliko ima svega. Daj mi gold, ja ću s gold. Pa možeš kopati, pa imaš iron. Da, imam iron. Spaljujući tebi. Tako je. Ovo je bilo blizu. Skoro sam da padneš, nemoj da mi padneš tu. Bravo, a kako ću ja sad gore, gledaj. Pa napravi stepenice, a više u Minecraftu si možda kopaš, znaš. Ne mogu, to moraš ti raditi za mene. Evo ja ću. Dobro, odlično. Eto, kad već se navaljuješ. Treba mi kole, imaš kol? Kol? Imam nešto malo, ali ti ne mogu. Jesi neki, evo iskopat ću. Ne prihvatam sad. Dobro, evo ti, daj molim te samo prihvati još malo od mene, evo ti. Ajde, dobro, daj. Uzmi. Gimme, thank you. Ti to mene baci jedan kol. Da. Hvala ti, Rikša. Nema problema, sve za tebe. Ja mogu da bacim ovo, tako? Da, mogu da bacim jabuke. Ne znam koliko damage pravi, ali... To je nogo samo daje. Ja znam kako ću ih baciti s odstrela. Ti dolje si ošao? Dole. Evo sam, bacio sam ti nešto dolje. Brzo. To druži. To je poklon za tebe, ono. 8, to. Jabuku sam dobio. Imam jabuku, oh yeah. Evo ti još 2. Jabuka, ja ti 23 jabuka. Ja svaki sekund dobijam jednu. Jabuka! Jabuka. Imam jabuku. OMG. Nema diamonda. Ti si bogat. Fali mi jedan iron da napravim polu gold, polu iron. Polu? Set. Tako je. Sad ćemo... Našao sam diamond. Diamond. Niko ne sme čuti. Tiho. Ja ću štitim, ajde ja se te ohranim. Ne smije niko da ti pređe. Ovo je bilo blizu, opao mi je skoro. To. Nemoj da padneš. Čekaj, fuck, ne mogu postaviti blok. Znači ako se ubiješ, ubit ću. Opao mi je diamond. Jebote diamond, ja mislio tipa. Ti ostani dolje, ja ću tebe braniti. To je Rikša, heroj moj. Ajde samo požuri. Ne, ti, ko je bacio ti? Nije te valjda ubio. A dynamite, nije. Ti, NT, neće smeće sam pokupio, evo ti... Verovatno moje. Jel stone pickaxe bio bačen? Da, i drveni. Bravo. Imam i iron, to si ti baci možda iron? Nisam. Jedan mi fali, ajde brže, to. Počelo se raditi. Gotovo, idem. U stvari, dok se gradi... Rikša, idemo u borbu. Čekaj, dok se gradi možda još nađem diamonda. Drek, ništa nisam našao. Ajmo gore. Rikša, bilo mi je drago boriti se s tobom. Ako umrem, ne znam dalje motivaciju. Umret ćemo za šta ćemo umreti? A gledaj sad kad nas gurne odmah na početku. Ovo stari moj, ovu mapu nisam nikad igrao, možda? Da nemoj mi reći moram preskočiti. Ljudi moji. Pa mi smo mrtvi. Možete se spojiti, čekaj, spojit će se. Spojit će se, čekajmo. Idem ja malo na plavi nemaju, plavi ima jedan full diamond. I juri na mene. Rikša spašavaj. Di si? Ne znam, trčimo ko ostrova. Dolazi. Eno ga tamo. Šta je ovo bilo? Gledaj tamo. Vidi ga. Na tebe ide, a gledaj koliko si udaljen. Pa krenuo je na mene. Pa vidi ovog da. Dao je raznao sve. Raznao? Pa zašto? Ovi imaju luk i strelu, drži desno koliko se mačem. Imam za tebe nešto. Evo ti, gledaj. Desi. Šta je to? 14 diamond ići dole. To nije diamond, to je iron. Pa to sam rekao. 14... Kako si diamond? Ja mislim. Ne znam. Ne znam ni sam. Dobro, ajde. Štiti me dok meltam. Dobro, ajde, štitim te. Ovo će da otvore moj furnace, ima samo drveni pickaxe. Ne može ništa. Znam da ne može, samo pokušao. Možemo ovo dobiti.
Easy. Ako budemo složni. Tako je. Ko tim. Doslovno ko tim. Tako je. Jer ne može jedan dobiti, nego dobiti mogu svi. Tako je. Braće bez gaća, mislim šta? Braća bez gaća smo mi. Samo šta... To bila je valjda jedna serija pre. Nisam siguran. Ne, ima jedna grupa se zove Braća bez gaća. Koja pjeva. Ja, šta god da su. Mislim da sam na sredinu otoka došao. Što me čini malo nervoznim, Čekaj mene. ali pošto znam da sam inače pro i da liku iza leđa idem da ću ga ubiti. Čekaj, fali mi još 2 irona. Čekaj, Rikša. Nema veze. Nemoj. Bježi, brate mili, bježi. Nisi umro. Nisam, ali me naganja Diamond u dijelu. Beži. Diamondski igrač, ne Diamond u dijelu. Preživio sam. A, pa znam. Ja sam Gdje si, Rikša? Gdje si krenuo? Kako mostavu? Desno, prema desnoj strani sam krenuo. Gdje si mi I rekao? to su timeri. Ljudi moji, bježi. Ništa, bježi od toga, prijatelju. Gdje ti vrati se nazad? Vratio sam se. Čekat ćemo tu. Čekajmo tu. Evo me, Vidi. iza tebi si. Timer? To su Timer? plavi. Znam da nema cheater. Timera možemo riješiti. A od cheatera baš Crveni, a to je naš. Usro sam se već. Nemoj na svoje Rikša, to su naši. Neka, Oni okej. odsud. A kako si ti prešao? Kuda mi idemo se? A, pa po ovome skačeš. Ti mene zezaš, pa mene jedan bov može sjebat. Pa ne možemo tu ništa napraviti, pošto ovo je uništio... Bravo. Pa to ti kažem, jedan bov može da nas jebe, čak i jedan apple može da nas jebe. Evo ga, gledaj, vidi. To je tužno. Vidi. Evo ga, puca, pazi, puca na nekog. Ko? S Kako bomom? ispali po 3? Da, sa bomom. Dođi, vidi me. Kuda? Pa tu, Ako ja padnem, ja ću se ubiti. tamo desno. Ne, bacio je TNT, pa... Pa mogu njega gurnut? Ne možeš, ali probaj se graditi, kako se zove ponovo. O bože, ako baci na mene TNT, pa ja ću, ja ne. Ne! Da si pa... Ne, Rikša! Rikša, druže moj. Ne, pa ti ne možeš letet. To sam ti rekao... Ne, ovo je baci ti, ne, ja sam zaglavljen. Ja. Ništa, Ne. pošto si ti umro. Ništa ljudi, izgleda da nakon toliko dugo kopanja i svega nisam uspio niti jedan hit zadati. Ništa, to je bilo to za ovu epizodu. Skylex, hvala ti na ovoj epizodi i Nema problema. samo da Uvijek. vas informiram da od sada će biti malo češće ovih epizoda. Također Skylex će biti od sada moj partner u snimanju, tako da... Evo, ubio sam jednu za tebe. Evo, čak je ubio nekoga za mene. Hvala Skylex. Tako da, ljudi, ako vam se ova epizoda svidjela, udarite taj like, komentirajte, podijelite se, naravno ne zaboravite pretplatiti, a do sljedećeg videa se vidimo. Goodbye.